meni je pripala čast i zadovoljstvo da vas ispred Foruma sudija Srbije pozdravim na poželjnu dobrodošlicu na današnju debatu. Moje ime je Nebojša Đuričić, ja sam predsednik Upravnog odbora Foruma sudija Srbije, sudija Višeg suda u Beogradu. Danas smo se ovde okupili u okviru projekta Suđenje na daljinu, pravni okvir i praksa, koji Forum sudija Srbije sprovodi uz podršku ambasade Kraljevine Holandije u Srbiji. Projekat je počeo da se realizuje 1. decembra 2020. i traje do 1. decembra 2021. Jedna od aktivnosti, dakle, koleginice i kolega će kasnije govoriti malo više o samoj analizi i šta smo sve radili prilikom izrade analize, da mogu reći da se nalazimo sada u drugoj fazi projekta, dakle, u završnoj fazi. Ova debata jeste jedna od šest debata koja će biti organizovana na teritoriji Republike Srbije, kako bi s jedne strane predstavili analizu, a sa druge strane čuli mišljenja, i to ne samo sudija, već i advokata, svih onih koji učestvuju u sudskom postupku, da vidimo koje su to prednosti, koji su to razlozi za suđenje na daljinu i korišćenje tih mogućnosti, koji su razlozi protiv. I da neki način želeli bismo da ovu temu promovišemo. U momentu kad smo aplicirali s ovim projektom, dakle, tada smo više razmišljali na neki način, pre smo videli da će možda u krivičnom zakonodavstvu ovako nešto da zaživi, imajući u vidu samu koronu, međutim, eto, možda nenadane izmene ZPP-a u tom pravcu i najavljene izmene da će se u parničnom postupku možda i pre primeniti ove neke mogućnosti, jeste eto dosta interesantno, vidjet ćemo kako će se cijela ta ideja oko suđenja daljinu razvijati. Ono što mi je drago jeste da smo prepoznali jednu drugu dobru temu. Ono što bi ovom prilikom želeo da se zahvalim i svim onim sudovima koji su nam pomogli prilikom prikupljenja podataka i dakle, stvaranje materijala za izradu same analize, stručnim saradnicima, dakle, i sekretarima i zaposlenim u pisarnicama koji su nam pomogli, dakle, da dođemo do tih podataka, bez toga ne bismo mogli. I eto i ja, ispred samog foruma, da se zahvalim i našim autorima. Sa nama danas su ovde doktorka Olga Tešović, predsednik Osnovnog suda u Požegi, kolega Dušan Dakić, sudija Osnovnog suda u Novom Sadu i vama veoma dobro poznata koleginica Ivana Milovanović. Pored njih troje u izradi same analize učestvovala i profesorka Ivana Krstić, a takođe kao recenzent, dakle, pomogla nam je Jasmina Kjurski. Imajući u vidu, dakle, različite obaveze svih nas, korišćenje godišnjih odmora, neizvesno sa koronom, trudit ćemo se da na ovim debatama učestvuje što veći broj autora kao i recenzent. Danas smo u ovom sastavu i trudit ćemo se da ostavimo dovoljno vremena i vama, da čujemo vaše mišljenje, a kolegi će sada ukratko da vam predstave vašu analizu. Hvala, Nebojša. Pa, uvažene koleginice i kolege, dobar dan i zaista vam hvala što ste odvojili vaše vreme i došli danas da diskutujemo o ovoj, bar u poslednje vreme, aktuelnoj temi. I ujedno da nam date mogućnost da predstavimo ovo što smo mi radili u nekom prethodnom periodu. Današnju debatu smo zamislili tako da ćemo u ovom prvom dijelu, ko što je Nebojša rekao, Olga, Dušan i ja izložiti neka bitna pitanja, kako bismo nakon toga i postavili vašu diskusiju i eventualno i voleli bismo da čujemo vaše iskustvo u vezi sa suđenjem na daljinu, ali i vaše mišljenje o ovome čime smo se mi bavili. Činjenica je da je ova pandemija COVID-19 aktualizovala pitanje primene tehnologije uopšte, ali i interneta u sudskim postupcima i nesporno je da je to, nažalost, tako jer procesne odredbe i naši procesni zakoni su takve mogućnosti i ranije predviđale, ali se to nije koristilo u značajnijoj meri i onda je sve ovo dovelo do brojnih kritika, polemika, da li je potrebno nama suđenje na daljinu, da li je dozvoljeno saslušavanje okrivljenog putem čuvene Skype aplikacije i sl.
i to je ujedno bio i naš motiv za izradom ove analize, pa smo se i neka naša polazna zamisao je bila da ispitamo šta je sve potrebno i korisno da bi se suđenje na daljinu sprovelo na jedan zakonit način. Naš stav je da suđenje na daljinu ne treba da se sprovodi po svaku cenu, ali da je u brojnim situacijama ono veoma korisno, nekada može biti i neophodno, ali i opravdano. Ja ću pre nego što prepustim reč kolegama, samo reći šta mi podrazumevamo pod tom formulacijom suđenje na daljinu, prosto da bismo govorili istim jezikom, jer opšte usvojena definicija toga ne postoji. Pa pod suđenjem na daljinu podrazumevamo sprovođenje celog ili jednog dela sudskog postupka, izvođenje nekih dokaznih radnji, putem adekvatne internet platforme ili primenom tehničkih sredstava za prenos slike i zvuka. Znači, ne samo sprovođenje celog sudskog postupka, ne samo saslušanje okrivljenog, već smo globalno posmatrali takvu mogućnost. Što se tiče same sistematizacije ove publikacije, ali i današnjeg izlaganja, mi obradit ćemo kako je zapravo i ukazati kako je to u drugim državama, da li one imaju ovakve procesne mogućnosti, o tome će više govoriti Olga. Nakon toga će kolega Dušan reći nešto više o međunarodnim pravnim standardima, stavovima relevantnih međunarodnih tijela i Evropskog suda za ljudska prava. I na kraju ću se ja osvrnuti na nacionalni pravni okvir i ono što mislim da je interesantnije na rezultate istraživanja koje smo mi sproveli i na neke od zaključaka do kojih smo došli tokom istraživanja. Evo ovoga, izvolite. Ovako, dobar dan svima. Kao što je Ivana rekla, neki deo mog posla u okviru ovog projekta je bila istraživanje međunarodnog pravnog okvira u pogledu suđenja na daljinu, dakle, konkretno analizu u ovoj oblasti. Prvo, kada sam prihvatila se tog zadatka, nekako sam razmišljala da podelim na dva dela. Prvo da vidim ko ima uopšte pravni okvir, ko ima pravne norme iz te oblasti, a potom i da se osvrnem na samu praksu. Pandemija je, da kažem, učinila svoje i mnoge zemlje su primenjivale suđenje na daljinu u različitim oblicima, pa sam podelila na to koje zemlje imaju u svojim zakonodavstvima predviđene te forme, a koje ne. I ispostavilo se da zaista veliki broj zemalja ima, bar u nekom vidu, regulisano pravnim normama suđenje na daljinu, kako u krivičnim, tako i u građanskim postupcima. A jedan od ključnih uslova, bar pre pandemije, jeste bila saglasnost stranaka. I to čak i za krivične i za građanske sporove. Recimo u zakonu o parničnom postupku iz Nemačke, u Nemačkoj je bila predviđena takva jedna mogućnost koja je potom sa 2013. čak i izmenjena, ali se vrlo retko kada koristila u sudskoj praksi. Taj uslov je korišćen u mnogim zemljama, međutim sa pandemijom je većinom taj uslov izbrisan, tako je recimo bilo u Turskoj, to je to onaj poseban zakon tokom 2020. godine, da skoro sva suđenja se odvijaju na daljinu, odnosno da je to neka vrsta, da kažem, preporuke, zakonodavne preporuke. Šta je još, da kažem, simptomatično što sam u ovoj analizi utvrdila, jeste jedna vrsta, kada su u pitanju pravne norme praksa anglosaksonskih zemalja. Oni zaista imaju kako zakonodavni bogat okvir, tako i praksu u okviru suđenja na daljinu, nevezano za pandemiju koja je zavladala svetom. Tako da samo su je praktično obogatili sa izbijanje pandemije i onda su i sudovi dobili razne smernice, čak i nova pravila neka su doneta. Iz toga je na neki način i proizašao zaključak, u stvari to se videlo da i u krivičnim i u građanskim sporovima, oni vrlo često su, za razliku od evropskih zemalja, i pre toga primjenjivali suđenja na daljinu,
navešću primer, recimo, u krivičnom postupku u Engleskoj, samo to prvo saslušanje osumnjičeno, optuženo, pardon, se odvija iz pritvorske jedinice putem videokonferencijske veze. Dakle, to je taj neki prvo izjašnjavanje u krivici. Oni uopšte nemaju taj neposredni uvid, a tek potom, ukoliko se, dakle, samo ročište se odvija neposredno. Tako da oni da i pre toga su imali neke vidove, da kažem, daljinskog suđenja, suđenja prvine. Jedna od vrlo zanimljive prakse kod njih jeste taj virtual court, prvo saslušanje kod policijskog hapšenja. Isto je tako putem videokonferencijske veze, u roku od 2-3 sata se vrši to saslušanje. Tako da je ta praksa poprilično bogata, ali i regulisana je i zakonima koji su samo obogaćeni nakon izbijanja pandemije. U pogledu same prakse, ajde, to ćete vidjeti iz ove analize, ima tu je navedeno kako u kojoj zemlji, ali ono što se nameće kao neki zaključak jeste gdje god je u pravosuđu zastupljena ta moderna tehnologija, gdje god ima taj viši nivo, stepen digitalizacije, informatizacije, onda je lakši prelaz na ove suđenje daljine, odnosno na ovakav vid saslušanja. Tako da, recimo, gdje god postoji ta elektronska komunikacija sa sudom i od strane stranaka ka sudu i od strane suda ka strankama, ili elektronski uvid u ispis, recimo, u potpunosti, tada je onda i lakše odvijeti, da se odvija i suđenje na daljinu. To se pokazalo ponašto kod anglosaksonskih zemalja koje su čak za vrijeme pandemije razvili posebne internet platforme koje ranije, eto da kažem, nisu bile moguće za ta složenija suđenja, znate da je po njih poradno suđenje, pa su omogućili praktično i u ozbiljnim postupcima suđenje na daljinu. Recimo Court Call je platforma koja se koristi u Americi. AVMI je isto tako u Engleskoj razvijena. Verovatno su oni prešli na te neki novi stepen razvoja, od kog samo treba, po mom mišljenju, i da učimo. Od evropskih zemalja, recimo skandinavske zemlje su dosta postigle na tom stepenu digitalizacije i vrlo im lako im je bilo, recimo kao u Finskoj, vidjet ćete u priručniku primjer njihov, da pređu i na suđenje na daljinu. U suštini, kada je praksa sudova u pitanju, naravno svodi se na procenu sudije da li će u konkretnom slučaju primeniti takav vid saslušanja, ali ono što je najbitnije jeste da ta suđenja, jeste da su suđenja daljinu, ali to su suđenja, ona mora da ispune te uslove, da kažem, pravičnosti, odnosno sve one uslove koje predviđa član 6 Evropske konvencije o ljudskim pravima. Ali o tome, ja mislim, kolega Dušan možda bi mogao da nastavi. Hvala. Ja sam se dva puta susreo sa suđenjem na daljinu, oba puta u inostranstvu, tokom saslušavanja u Hagu, a onda i u Švedskoj, koju je sad spomenula ovdje malo pre. Postoje međunarodni standardi koji se tiču suđenja na daljinu i ti standardi čak nisu ni novi, znači neki datiraju iz 2006. godine pa nadalje. Što se tiče univerzalnih standarda, znači pri Ujedinjenim nacijama nekoliko deklaracija koje su donete i konvencije, nijedna ne zabranjuje suđenje na daljinu, s tim što se mora voditi računa da konvencija protiv torture ili nekog postupanja sa okrivljenim ipak nalaže da okrivljeni ima pravo uvijek da bude izveden pred sudiju, da bi sudija neposredno utvrdio da li je bio žrtva torture ili ne. Što se tiče Evropskog suda za ljudska prava, koji je za nas negdje najrelevantniji, od 2006. godine donete su donete nekoliko presuda u kojima su vrlo jasno precizirani i utvrđeni, pa negdje i obrazloženi kriterijumi za međunarodno za suđenje na daljinu. Evropski sud, kada tumači Evropsku konvenciju, kaže da suđenje na daljinu nije zabranjeno Evropskom konvencijom. I danas imamo veliki broj država koje su pod savjetom Evrope, koje su ratifikovali Evropsku konvenciju i koji primenjuju suđenje na daljinu sa različitim platformama i u različitom aranžmanu u toku krivičnog postupka. Negde samo u delu postupka, a negde u celom, dakle, postupku. Evropski sud pravi nekoliko osnovnih razlika, a pravi razliku između toga da li je postupak prvostepen ili drugostepen, znači da li je postupak po žalbi ili je postupak
na glavnom pretresu, jer Evropski sud smatra da u situacijama kada se ne raspravlja o činjenicama, kao na glavnom pretresu, nego kada se raspravlja o pravnim situacijama i okolnostima, tada i nije toliko neophodno da okrivljeni prisustvuje, recimo pred drugostepenim sudovima, da li je to viši ili apelacioni, ali dakle nije uvek neophodno prisustvo okrivljenog. Isto tako, Evropski sud za ljudska prava, kada govori o tome da li uopšte suditi na daljinu, uvek se bavi principom proporcionalnosti. Taj princip je izuzetno značajan i uopšte suđenje na daljinu Evropski sud se time bavi u okviru člana koji definiše pravo na pravično suđenje. U okviru prava na pravično suđenje okrivljeni uvek ima pravo na raspravu na čelo, dakle u krivičnom postupku, da bude na glavnom pretresu i da aktivno učestvuje u raspravi o svim pitanjima koja se tiču njega. Evropski sud, međutim, kaže da princip proporcionalnosti ponekad nalaže da se ide u interesu svedoka i nekih lica koja možda ne mogu da pristupe u sud, da li zbog fizičke daljine ili iz nekih drugih razloga, i tada se to radi na uštrb upravo prava na odbranu okrivljenog. Svakako ćete pogledati u priručniku, sve presude koje su donete imaju vrlo jasno definisane standarde. Recimo, jedan od tih standarda je da spram složenosti predmeta će trajati i pravo na poverljiv razgovor. Znači, mi negde u prvom stepenu obično kažemo, mimo zapisnika, nemojte da traje duže od 5 minuta taj poverljiv razgovor, ali zapravo, u zavisnosti od složenosti, predmet on možda traje i 15 minuta. Ponekad može da traje i duže. I Evropski sud za ljudska prava vrlo jasno taj kriterijum nameće. Sa druge strane, što se tiče onih država koje su se odlučile na suđenje na daljinu, tu postoji jedna zamka, treba voditi računa da se ne napravi diskriminacija među okrivljenima. Dakle, ako se odluči država da sudi na daljinu, onda bi taj princip trebalo da bude jedinstven za sve okrivljene. Jer ako bi se selektivno biralo kome će se suditi na daljinu, a kome neće, postojala bi diskriminacija okrivljenog. To je ovako u načelu nešto što se tiče Evropskog suda za ljudska prava. Naravno, postoji nekoliko postupaka koji su i sada u toku, međutim, standardi u ovoj oblasti nisu se previše menjali od 2006. godine. Tako da kasnije ću vrlo rado odgovoriti na pitanje, prosto da sad ne gubimo vreme da idemo u detalje sa standardom. Dobro, i evo došlo je red i na ovaj naš nacionalni pravni okvir, pa ukratko samo da vidimo šta šta ustav naše zemlje i procesni zakoni kažu na ovu temu. I ono što bih prvo rekla je da Ustav ni na jednom mestu ne koristi termin suđenje na daljinu ili slične termine, ali ga isto tako ne isključuje. Što zapravo znači, ako mi postavljamo pitanje da li je sada suđenje na daljinu dozvoljeno u našoj zemlji, moramo tumačiti ove ostale ustavne garancije i prava koja su Ustavom zagarantovana, da bismo videli da li ima tu prostora za primjenu ovakvog vida suđenja. Naravno da na prvom mestu treba da ukažemo na osnovni postulat Ustava naše zemlje, a to je vladavina prava. I da vladavina prava, što je posebno značajno za aspekta suđenja na daljinu, podrazumeva potpuno poštovanje prava svih učesnika u sudskom postupku i sa druge strane mogućnost ostvarivanja prava u sudskom postupku. Dakle, sva ova prava koja su zagarantovana Ustavom jednostavno se moraju poštovati i u pogledu pristupa sudu i u pogledu ostvarivanja prava u samom sudskom postupku. I upravo je ovo značajno razmotriti sa aspekta suđenja na daljinu, pravo na pravično suđenje, koje predstavlja generički pojam, a koje na prvom mestu svakom garantuje pravo na pristup sudu. I sada, ako strogo formalno tumačimo sam taj termin pristup sudu, onda možemo reći da je potpuno isključena mogućnost suđenja na daljinu. Međutim, onda se dalje može postaviti pitanje da li to prisustvo na sudu i pred sudom znači formalno fizičko prisustvo ili ga treba tumačiti kao omogućavanje procesnim subjektima da aktivno i suštinski učestvuju u sudskom postupku i ostvaruju ova prava zbog kojih su i tu.
Relevantna međunarodna tela, Evropski sud za ljudska prava su definitivno zauzeli stanovište da je naravno dozvoljeno suditi na daljinu i što je i Dušan malo časa rekao, ali da se apsolutno taj procesni subjekt u pravima mora izjednačiti sa onim kome se sudi neposredno. Dakle, bitno je da se njemu omogući da aktivno i suštinski učestvuje u sudskom postupku. Sledeće pitanje u kontekstu Ustava koje je bitno razmotriti i o čemu se dosta polemisalo tokom vanrednog stanja je zapravo kako realizovati načelo javnosti sudskog postupka i mislim da tu samo treba shvatiti načelo javnosti u pravom njegovom smislu, odnosno da to ne podrazumeva samo prisustvo na suđenju, već se informacije o samom suđenju mogu dobijati razgledanjem spisa predmeta, dostavljanjem informacija od strane suda na zahtev tražioca informacije, a evo i Olga je pisala u priručniku dosta o tome da određeni pravni sistemi i imaju prenos suđenja u real time. Najosjetljivije pitanje u vezi sa suđenjem na daljinu je svakako pitanje zaštite prava lica lišenih slobode i prava okrivljenih i po našem mišljenju je negde zapravo najteže obezbediti garancije lica koja su lišena slobode, pre svega njihovo pravo na zaštitu fizičkog i telesnog integriteta, slobodu i bezbednost ličnosti, tako da možda ono što je nas zadesilo tokom vanrednog stanja treba da bude i neka krajnja situacija u kojoj mi trebamo da saslušavamo okrivljenog. Kasnije ću to izneti i dati argumente za ovakav stav i kad budem iznosila rezultate ovog istraživanja koje smo uradili. Sada što se tiče procesnih odredbi, jasno je da je i Zakonik o krivičnom postupku, ali isto i Zakon o parničnom postupku, sadrže odredbe o suđenju na daljinu i nažalost prilikom provođenje određenih dokaznih radnji gde se daje mogućnost sudovima da naravno saslušavaju svedoke pa i stranke u parnici na daljinu, ali da se to nažalost kod nas nije koristilo i argumente ponovo i za ovo ću izneti kroz rezultate istraživanja. Kada ZKP predviđa prosto mogućnost suđenja na daljinu, naravno kod posebno osetljivih svedoka, što dodatno je odredba koju dopunjava i Zakon o maloletnim učiniocima krivičnih dela i krivično-pravnoj zaštiti maloletnih lica, zatim ispitivanje onih svedoka na daljinu, odnosno van glavnog pretresa, koji iz opravdanih razloga ne mogu da dođu na glavni pretres, i ova odredba je jako malo korišćena kod nas, i kod ispitivanja zaštićenog svedoka. Takođe, Zakon o parničnom postupku predviđa mogućnost sudije, pravilo je da se ispituju neposredno, ali se mogu ispitivati i putem konferencijske veze. E sad, meni je tu bilo interesantno pitanje zašto dva procesna zakona za suštinski istu stvar koriste različitu terminologiju. Ovamo tehnička sredstva za prenos slike i zvuka, a u ZPP-u konferencijska veza, ako znamo da to suštinski znači istu stvar. I evo samo ću ukratko o Zakoniku o krivičnom postupku. S obzirom da su se najviše polemika i pitanja postavljalo u vezi sa realizacijom načela neposrednosti na suđenjima, suđenjem na daljinu, pa pitanje za razmišljanje, voljeli bismo da čujemo vaše stavove povodom toga, kako može biti povređeno načelo neposrednosti u sudskom postupku ako sam Zakonik o krivičnom postupku u više svojih odredbi, kako u prvostepenom i mnogo više u drugostepenom, predviđa mogućnost da se sudi u potpunom odsustvu okrivljenog. Pa onda je prosto pitanje da li je bolje obezbediti njegovo učešće i na daljinu ili doneti presudu kada ona nije tu i koristiti nešto što je on ranije rekao. Eto što bih završila s ovim nacionalnim okvirom i sada samo o ovom istraživanju. Mislim da smo potvrdili neke naše hipoteze koje mislim da svi i imamo u glavi, ali i došli do nekih malo drugačijih zaključaka. Cilj ovog istraživanja je bio da ispitamo stavove pravnih profesionalaca, dakle sudija, tužilaca, advokata,
o prema suđenju na daljinu, ali i obim primene suđenja na daljinu u našem pravnom sistemu. S obzirom na ovako postavljeni cilj, istraživanje ima 4 dela. I prvim delom smo ispitivali koliko su korišćena u krivičnim postupcima tehnička sredstva za prenos slike i zvuka, i to u onim krivičnim postupcima gde su se kao oštećeni javljali žene, deca i maloletnici, s obzirom da se oni najčešće javljaju kao, odnosno mogu javiti kao kategorija posebno osetljivih svedoka. Teškoći smo imali u tom smislu da sudovi ne poseduju nikakve zvanične evidencije o tome koliko je postupaka vođeno, koliko je puta upotrebljeno tehničko sredstvo ili koliko puta su svedoci ispitani u posebnoj prostoriji, pa smo morali da te podatke dobijemo slanjem upisnika. Vremenski period je 2019. i 2020. godina i obuhvaćene su kako osnovne, tako i viši sudovi. Naravno da su rezultati pokazali da su tehnička sredstva i tehnologije uopšte primenjeni u manje od 10% slučajeva. I nekad smo mi mislili da je razlog tome to što sudovi nisu tehnički opremljeni za takav vid ispitivanja, međutim, na uzorku, odnosno prema ovi sudovi gde smo mi sprovodili istraživanje, pokazalo da preko 50% osnovnih sudova i preko 80% viših sudova ima tehničke mogućnosti i tehnologije, posebno u prostoriju za ovakav vid ispitivanja svedoka. Takođe, istraživanje je pokazalo da većina sudova nema posebnu službu ili posebno lice koje je zaduženo za pomoć i podršku svedocima u sudskim postupcima i naravno da se u veoma malom procentu ovim svedocima uopšte i dodeljuje status posebno osetljivih svedoka. I ovo je možda bitno da kažem u ovom dijelu, da ne postoje značajnije razlike u ovim zaključcima i podacima između 2019. i 2020. godine, što ukazuje da pandemija COVID-19 nije nikako uticala ni na povećanje ni na smanjenje primene suđenja na daljinu kod nas. Kako bismo sad uporedili, a s obzirom na uredbu vlade, vanredno stanje itd., da li se tehnologija možda više primenjivala tokom vanrednog stanja, izvršili smo uvid u preko 90% presuda i zapisnika sa glavnih pretresa koji su doneti za vreme vanrednog stanja i naravno da je opšti zaključak da su sudovi mnogo češće i u mnogo većem procentu primenjivali saslušanje okrivljenih putem Skype aplikacije. Sad nama je to bilo čudno, verujem i vama, i mislim da to i nije sporno da su svi polemisali o tome kako sada ne primenjujemo nešto što postoji decenijama unazad kao zakonska mogućnost, a dešava se da nešto što nije izričito propisano zakonom tako nekritički započne primena toga. To možda objašnjavaju ovi rezultati. Svi krivični postupci gde je okrivljeni saslušavan putem interneta su pokrenuti zbog krivičnog dela član 248 krivičnog zakonika. Svi okrivljeni su bili u pritvoru i u svim ovim predmetima zapravo u nijednom predmetu okrivljeni nije pitan uopšte šta misli o takvom načinu saslušanja, odnosno nije sud uopšte tražio saglasnost. U presudama i na zapisnicima apsolutno nije konstatovano na koji način je realizovano pravo na odbranu, kako je okrivljeni komunicirao sa svojim advokatom. U par predmeta je na zapisnicima konstatovano da je obavljen poverljiv razgovor putem telefona. Pozitivan primjer jedan je iz Novog Sada, gde je taksativno navedeno i vreme i da je pre toga bio branilac u posetu pritvoreniku, ali to je ipak jedan predmet od, ja mislim, preko 60 slučajeva koliko smo imali presuda kod nas.
Meni je interesantno bilo, eto možemo advokati posle o tome da čujemo, da ni jedan branilac tokom postupka na samom pretresu nije stavio primedbe u tom smislu, osim u jednom predmetu gde je okrivljeni hteo da promeni advokata, jer je branilac stavio primedbe, a okrivljeni je hteo pošto poto da prizna izvršenje krivičnog dela i da, verovatno da bi mu bio i ukinut pritvor. Mislim, ovo navodim kao pozitivan primer i istaknuto je zapravo sve ono o čemu i treba voditi računa. Takođe, ukazala bih i na to da ova suđenja koja su sprovođena za vreme vanrednog stanja su bila ekspresna. Čak završavala su se od podnošenja optužnog predloga do donošenja presude u nekom prosečnom roku od 10 dana, s tim da postoji jedan predmet u kome optužni predlog i presuda su apsolutno podneti optužni predlog tog dana i objavljena presuda tog dana. Treći deo istraživanja je trebalo da nam kaže da li bi suđenjem na daljinu smanjili troškove postupka. Naravno da ne smemo smanjenje troškova da bude na uštrb pravičnog suđenja, ali svakako da je to jedno značajno pitanje. I sada, pošto sam ja odužila već ovo, samo ću reći onaj ključni naš zaključak da je najveći procenat odloženih suđenja upravo zbog nedolaska nekog procesnog subjekta i to najčešće svedoka. Najveći deo troškova naravno je nagrada branilaca, a potom i nagrada punomoćnika. Najmanji broj troškova nastaje zbog privođenja okrivljenog lica iz pritvora ili zatvora i ujedno je to i najmanji razlog za odlaganje suđenja. Poslednjim delom istraživanja ispitivali smo stavove pravnih profesionalaca, kao što sam rekla, o tome da li nama treba ili ne suđenje na daljinu i da li su oni uopšte zainteresovani o tome. I sad moram to da kažem zbog relevantnosti samog istraživanja da nam se jako mali broj advokata uopšte odazvao za učešće u istraživanju, iako smo svim advokatskim komorama slali upitnike, ali opet ću izdvojiti neke od interesantnih zaključaka, a to je na primjer da blizu 50% sudija i tužilaca se izjasnilo da im internet apsolutno nije potreban u radu i da ne treba. Zatim, 50 stavovi su podeljeni povodom toga da li bi uvođenje tehnologije u većem obimu u sudske postupke bilo korisno ili ne, tako da blizu 50% je za, 50% protiv. Zatim, interesantno je da sudije, pritom su istraživanjem obuhvaćene sudije krivičari, naveli da zakonik o krivičnom postupku uopšte ne sadrži odredbe o tome osuđenju na daljinu. I eto, mogla bih tu da završim kako bismo imali priliku i vas da čujem, a detaljnije ove zaključke možete vidjeti u našem priručniku. Ja sam možda kroz ovo izlaganje i negde napravila uvod u neku diskusiju i eto za početak da čujemo vaše razmišljanja o tome da li nama treba suđenje na daljinu ili ne i da li mi uopšte imamo uslove da to sprovodimo. Dobar dan svima, ja sam advokat Ivana Trajković iz Niša. Ja bih prvo počela to koliko imamo uslova za primjenu suđenja na daljinu, to je verovatno različito od grada do grada, od suda do suda i od advokatske kancelarije do kancelarije. Ali ono što je moje mišljenje, vaša debata je fokusirana na krivični postupak.
većim delom. Međutim, ono što sam primetila to je da niko nije sada istakao značaj možda suđenja na daljinu u prekršajnim postupcima, gde je zastarelost jako kratka i gde imamo veliki broj predmeta koji se završavaju tako što se donese rešenje o obustavi zbog zastarelosti, a gde su veliki troškovi postupka, imajući u vidu advokatsku tarifu, naročito za te predmete. Drugi deo gde mislim da bi moglo pre nego u ostalim materijama uspešno uvesti suđenje na daljinu i gde bi to bilo možda i najkorisnije, to je vanparnični postupak u vidu ostavinskog postupka, gde su negde naslednici, jedan živi u Kruševcu, jedan u Kragujevcu, jedan negde u Vojvodini, jedan dole na jugu Srbije, onda prvo je nemoguće ih pronaći dok svi dođu, dok se to završi, tu prođe dosta vremena, a mahom ta vrsta postupaka i prekršajni i nasledni postupci, odnosno ostavinski postupci, su takvi postupci gde je učešće advokata svedeno na najmanju moguću meru, čak i da ne kažem nije neophodno, gde nemamo toliko povredu prava na pristup sudu, na pravdu, na pravično suđenje, gde bi to možda moglo da se uvede bez nekih težih posledica u smislu grešaka ili primjena uporednog prava za nešto što mi možda nismo spremni u toj meri po pitanju i mentaliteta, običaja i našeg pravnog sistema. Znači, ta dva postupka su možda iz mog nekog ugla najidealniji za tu našu novinu. A što se tiče ostalog dela, ja bi lično kao advokat volela da, nesporno je da će doći do nekog u jednog dana do primene suđenja na daljinu, ali kad dođe taj dan, volela bih da to bude što više zakonom jasno i precizno određeno. Znači, gde može, gde mora, a gde ne sme. Da bi bilo što manje grešaka i što manje zloupotreba kako od strane suprotnih strana, od strane advokata, od strane tužilaštva, od strane suda, i svako gleda svoj interes i da svoj posao olakša i svede na što lakši način i završi taj deo posla uspešno. Takođe smatram da tu treba isto predvideti, pogotovo, na primjer, u parnici gde imamo suprotne strane, ko je dužan da obezbedi tehničku vezu. Naprimjer, baba je neka nepokretna, živi u nekom selu gde jedva ima fiksni telefon, kamoli internet ili neka ta sredstva komunikacije, koja je tu u obavezi da obezbedi prisustvo. Nebitno ako je ona svedok, na primjer kao svedoka, i tehničku vezu i komunikaciju sa sudom, na čijem to teret ide, da li ako je, na primjer, predlog tužioca, taj svedok, onda da je tužilac tu dužan da obezbedi tu tehničku vezu, i to bi najverovatnije imalo najviše koristi za one predmete gde su stari ljudi preko 60-70 koji su bolesni, a gde je izvesno da bolest neće otići, odnosno da je trajnije prirode, kad je neko nepokretan, teže pokretan i to u tim delovima. Da, a smatram da u svakom slučaju trebamo mi biti oprezni, mi smo daleko od anglosaksonskog sistema u mnogim sferama, počev od našeg mentaliteta i običaja, tako da možda da odemo tamo, da počnemo od onih oblasti prava gde je učešće advokata minimalno, kao što je ostavina. A što se tiče sad negativnog dela, kažem, tu bi verovatno bilo mnogih zloupotreba,
razloga za žalbu, ograničenja, tumačenja, naročito ako su odredbe neprecizne, nedovoljno jasne i daju mogućnost za tumačenje i pravne praznine. A sa druge strane, lepota našeg posla je upravo u neposrednosti, komunikaciji, dolasku u sud i to sve, pa ne bi baš volela da mi se posao svede na to da cijelo radno vreme budem u kancelariji za računarom. Mislim da bi tu lepota našeg posla izgubila svoj značaj delimično, tako da... pokazala te neke odredbe, ali ne bi se upuštilo ovo saslušanje optuženog na glavnom pretresu, to ne možemo, prema ZKP-u ne bismo mogli putem te videokonferencijske veze, ali neke odredbe to u zakonu o parničnom postupku koje se uopšte i ne primenjuje, mislim, to je, postoje, bar ne znam, ja sam u osnovnom sudu u Požegi, ne znam da li Nišu se to primenjuje, da pre pandemije retko, da je to neko primenjivo, baš za te neke, kažem, ranjive kategorije stanovništva, gde bi moglo, mislim, prosto, čak i u nekim postupcima sigurno bi bilo i sa vlasnost stranaka. Kad ste rekli ostavinski postupci, nešto je, sad se zavisi da li je to prešlo kod notara ili ne, ali dobro, u suštini mislim da je to odlično u vanparničnim postupcima da se primenjuje, jer gro nastavnih učesnika ili premostranstva ili bili tu stoje, kako ti neki stari predmeti, znam u mom sudu baš, i onda smo to i rešili baš putem te odredbe iz zakona o parničnom postupku. Kada se okončalo vanredno stanje, i onda smo tako imali ovaj sastanak, ja sam predsednik osnovnog suda u Požegi, pa zato i pričam, imali smo kolegijum, gde bismo mogli da primenimo te odredbe, ja sam već bila uključena u ovaj projekat, a i bila sam u nekom projektu Sele instituta, imali smo obuku za ovaj suđenje. I onda baš su kolegi iz parnice su pominjali tu odredbu, evo skoro smo imali na osnovu sporazuma stranaka razvod, jedan je bio u Americi, drugi je bio u Požegi, tako da postoji mogućnost te neke primene. Mislim da smo se svi složili da postoji saglasnost. Znači, gde je negde, hajde kažem, neću kažem nesporno, ali u suštini gde obe stranke se ne protive. Sad, kada postoji to protivljenje, pitanje, ona odredbe iz ZKP-a s oslušanjem, ne vidim zašto bi se tužilo, to je pitanje za tužioce, možda bi oni ovako imao odredbe nekog iz tužilaštva, zašto ne bi predlagao kad je u pitanju, recimo, starije lice sa slušanje. Ja sam, recimo, išla u neko udaljeno selo od Arilja da bi sa slušavala jednu stariju gospođu. Mislim, nema razloga ako bismo mogli tako nešto da obezbedi. I ovo za prekršajne postupke je zaista sjajna ove sugestije. Nismo to nije bio predmet analize. Zaista nismo sa njima, ali to možda za neku dalju analizu. Zaista je to bi bilo i korisno s obzirom i zastarelost često u tih postupcima, a često zbog tako tih nekih procesnih, teškoće. Ja bih samo podvukao jednu ohrabrujuću odredbu u zakonu o izvršenju i obezbeđenju kada je sredstvo izvršenja izvršenja nepokretnostima. Jeste da je to sad u rukama javnih izvršitelja, ali te prodaje se isključivo sprovode daljinski elektronski. Tako se sprečavaju zloupotrebe koje su bile prisutne u prošlim rešenjima zakona o izvršenju i obezbeđenju, kada su na samim prodajama se događale raznorazne zloupotrebe u pogledu učesnika. I ovako sada je elektronska prodaja sprečila te zloupotrebe oko polaganja jemstva, samog učešća na toj prodaji, efikasnija je, značajno kraće traje i ishod je toliko transparentan da je praktično pitanje minuta kada će se objaviti najbolji ponuđač i samim tim okončati i javna prodaja. Slično rješenje znam da je u planu da se preseli, odnosno prelije u stečajni postupak koji takođe ima izuzetno komplikovane i obimne javne prodaje stečajnih dužnika, imovine stečajnog dužnika. Ali, nevezano za zakon o izvršenju i obezbeđenju, on je noveliran 2019. godine i vidi se da se ide u pravcu digitalizacije suđenja, kako bih to rekao. Ali nas konkretno zanima kako je, na primjer, u tim zemljama, u
regionu, bilo u Evropi. Kako tehnički izgleda to, sam taj proces, odnosno sprovođenje bilo procesnih radnji, bilo čitavog postupka? Kako je organizovano od tehničkih detalja pa do onih suštinskih koji se tiču, jel te, samog suđenja? Uopšte nije komplikovano za početak. To je upravljanje postupkom, znači sud donosi rešenje i upravlja postupkom. Ako će suditi na daljinu i ako će zazivati online glavni pretres, o tome mora da obavesti stranka. Znači, okrivljeni mora i ima pravo da zna da će mu se suditi online i ima pravo žalbe na tu odluku. Međutim, ne postoji, ne odlučuje, ima pravo da se žali, ali tek u presudi. Znači, nema posebno pravo na žalbu, pa da veće o tome odlučuje. U svakom slučaju, sudija u presudi mora da obrazloži zašto je sudio na daljinu i ako je okrivljeni bio zainteresovan da bude prisutan u krivičnom postupku. Što se tiče tehničkih uslova, Evropski sud za ljudska prava kaže da je potpuno u redu da sudija donese svoj lični laptop u sudnicu i da radi. Može i svoj internet da donese. Znači, te su stvari koje su nesporne, da bi uopšte moglo da se sudi na daljinu, moraju biti nesporne. Ko su učesnici u postupku, koji program se koristi i na koji način se koristi. Što se tiče sudija, negde, barem u mom sudu, ja radim u Osnovnom sudu u Novom Sadu, to je drugi po veličini sud u Srbiji, po broju sudija. I postoji jedan animozitet mojih kolega prema internetu i prema svemu što dolazi, a svi bi da idu na seminare. A niko neće to da primeni što nauči na seminaru. Hoću da kažem da nije to toliko komplikovano, znači koriste se tri tastera. Znači, možete da isključite istog momenta onog ko remeti procesnu disciplinu online, samo ga isključite. S druge strane, ako se te greške, ako se to istupanje protivno od ZKP-u ponavlja, sudija će prosto doneti odluku i reći sad je gotovo, sad ćemo suditi u sudnici, neće biti online suđenje. Znači, nije ideja da kad se započne suđenje online, da se završi online. Ne, ideja je da se započne, a da li će se završiti online, to je već druga priča. I sudija procenjuje doceli svoj, znači da li bi mogao recimo i taj snimak da ostane negdje kao digitalna arhiva, da se pretoči u transkript? Naravno da mora. Da li recimo može korišćenje određene platforme i aplikacije da predstavlja neki razlog za žalbu u pogledu loše utvrđenog činjeničnog stanja i tako dalje? Da li, mislim, ima zaista sitnih detalja koji za početak ne poznati, a mogu da se vidi problem. Da, pred Evropskim sudom za ljudska prava su se pojavile nekoliko takvih postupaka. Niko nije dirao, ajde tako da kažem, aplikaciju preko koje je rađeno suđenje u odsustvu, odnosno na daljinu. Bilo je reč o tome da okrivljeni nije sve vreme imao realnu predstavu šta se dešava online, da je kasnilo, da je video snimak kasnio, da nije mogao da čuje, dešavalo se da digne ruku i da maše sudiji, da sudija ne vidi zato što ima kašnjenje od 5 sekundi, onakvo ispitivanje gotovo nemoguće online, ali to se dešavalo u Rusiji i to su neke granične situacije. Mi u ovom praktikumu takve situacije nismo ni ohrabrivali da se rade online, znači u situacijama gde okrivljeni ne prizna izvršenje krivičnog dela, gde ima jako puno svedoka i tako dalje. U tim situacijama uopšte se ne ohrabruje suđenje na daljinu da se uopšte i radi. Ima čak zemalja koji su se ogradile, recimo Francuska, isključivo građanski i privredni sporovi, dok je ne mogu, znači to je da. Tako da sve zavisi od države, ali pravnog okvira i ovog prakse koja postoji kod nas, ali koja postoji i svoju. Vaše predstavljanje danas je dodatni kontekst za ovu knjigu Uzmemo u ruke i pročitamo. Ja zaista mislim da je proces digitalizacije nezaustavljiv i kao što ništa ne radimo na način na koji smo radili, tako će prosto neminovno ove savremene informacijone tehnologije sa više ili manje otpora prosto ulaziti u pravosudni sistem. I eto, mi sada govorimo o suđenju na daljinu, ali kada vi pogledate šta se radi u svetu, kakav je tu jedan ogroman napredak, evo samo par primjera u Estoniji, koja nam u svemu može služiti kao
kao uzor države koja je i na planu digitalizacije, ali i na planu uvođenja savremenih tehnologija u pravosuđe, dakle, postigla zaista izvanredne rezultate, a ona je slična nama i po veličini i po tome kakav sistem primenjuje, dakle, to je veoma blisko nama, pa eto, mala digresija, preporučujem da se taj sistem u Estoniji naročito dobro prouči, to naravno zahteva da naše vlasti koje će ovaj proces uraditi da se ne pozabave. Dakle, u Estoniji u sporovima male vrednosti sudi u prvom stepenu sudija rok. Dakle, donesete presudu, na živog sudiju imate pravo u postupku po žalbi. Tad će živi sudija odlučivati. Da ne govorimo o tome kakvi su rezultati ostvareni u onome što se zove prediktivna pravda, koja je jedna kontraverzna stvar, praćena sa brojnim poteškoćama i izazovima i tako dalje i tako dalje. Dakle, ako računamo da nam je potrebno da vidimo kako to sve izgleda, kako to može da funkcioniše, ako računamo na to da nekako ti otpori budu manji, ja mislim da ovo o čemu ste vi maločas govorili i vi, da krenemo sa građansko-pravnim stvarima, tamo gde je moguće, da prosto osetimo blagodeti, da vidimo koliko to može da ubrza postupak. Građansko-pravne stvari, gde naravno imamo uvek dve stranke čiji su interesi suprotstavljeni, mogu lako da razumeju, pa i advokati njihovi mogu lako da razumeju da to može samo pomoći da stvari idu brže i da ni na koji način neće ugroziti ono što su temeljni principi. Dakle, mi ovde ne menjamo ništa što je tehnologija sudska u smislu načina na koji se radi, utvrđujemo činjenice, naravno sudija kvalifikuje pravnu stvar, podvodi pod pravnu normu, ništa tu ne menja. Mi samo koristimo ono što je savremeni svet uspeo da stvori i olakša život ljudima. Tako to nekako treba razumeti. I želim da kažem da dugoročno posmatrano zaista je važno da mi buduće pravnike obrazujemo da deo, sastavni deo pravosudnog ispita bude upotreba i digitalnih dokaza, ne samo suđenje, nego sve ono što danas primena savremenih tehnologija i zato treba zaista i nedopustivo da program za polaganje pravosudnog ispita bude iz te neke daleke godine i da ga nikad nismo inovirali, ni po čemu i po načinu, pristupu, gubamo činjenice, sve to imamo u glavi, a s druge strane, kao što znamo, pravo je onako kakvi su pravnici, a pravnici su onako kakvi su pravni fakulteti, onda ovo mora biti tema, jer mora biti nešto što je bilo problem u smislu u pravnim fakultetima, dakle ja sad malo gledam budućnost. I eto, hoću da se pohvalim da je pravni fakultet u Nišu od ove godine fakultet koji nudi master program informacione tehnologije i pravo, pa eto, još uvek ima mesta i razmišljaju da, eto, oni koje ovo interesuje, dakle, ne samo građanski, sudski, krivični, prekršajni, nego, znate, svet se promeni, skroz. Ne može student da ne zna šta je blockchain i šta, a da završi pravni fakultet. Eto, svetla nas budućnost čeka, ali kojim ćemo tempom do tada i ja zaista mislim da to možemo olakšati život ljudima, olakšati život svim akterima u sistemu, ali to sve zavisi od naravno od nas samih i od države koja će se potruditi da stvori uslove i brzim vezama internet. Vi ste malo čas spomenuli diskriminaciju, pa nekome se omogući suđenje, odnosno odredi suđenje, a nekome ne. Ali diskriminacija može biti i takva, da se vrši tako da nekome odredite suđenje na daljinu, a on nema nikakvih poslova da to koristi. Dakle, isto je opasno, možda čak i još opasno. Hvala vam puno. Ja sam htjela samo da pozdravim kolege i organizatora, da se zahvalim na ovom divnom izlaganju, stručnom posebnom istraživanju.
I apropo suđenja na daljinu, lično sam mišljenja da je to dobra stvar i da u tom pravcu, kao što je rekla profesorka Nevena, je tehnologija, pa samim tim i pravni poredak mora da se uskladi sa tehnološkim razvojem. Meni je bilo interesantno kada sam sam naziv suđenja na daljinu, ono što, o čemu sam ja razmišljala kroz postupak, a ponovo vezano za garancije, procesne garancije člana 6 Evropske konvencije, jeste predaja podnesaka prilikom suđenja, znači i upoznavanje druge strane. U tom slučaju bi onda moralo da se odloži suđenje, pa da se ponovo zakaže suđenje. Eto, to bi možda bio neki, da kažem, problem gde sam ja videla, a i razlozi bezbednosti. Sad je to ponovo stvar i zakonodavstva i da li bi to, taj tehnološki pristup bio dovoljno bezbedan. Zaštita podataka, što? Jeste, zaštita podataka. Eto tu. Pa to jeste jedno od pitanja koje smo imali, vidjet ćete i ovdje u publikaciji. Zato su dobre te posebne internet platforme. Zato što nude viši stepen bezbednosti nego recimo se koristi Zoom aplikacija, recimo imamo Zoom bombardovanje, pa kada neko je naovlašćen upadne neki učesnik i minira sve to, to je moguće da se desi i tokom saslušanja. Tako da, i naravno svi podaci koji su tu, su u potpunosti neobezbeđeni. Zato bi trebalo, mislim to je jedna od preporuka, da ćete i na kraju to, dizajnirane posebne internet platforme za pravosuđe. To je naravno preporuka. Sad vidjet ćemo, mislim, ovo što kaže profesorka, zaista bi trebali da razmišljaju država na koji način će da se razvija ovo pitanje. Svakako da bi ta internet platforma bi trebalo da obezbedi zaštitu. Ako dozvolite samo da dodam odlično pitanje. Zaista je odlična konstatacija, ali zaštita privatnosti ne bi bila, ajde da kažem, gora nego trenutna zaštita u operativnom sistemu Libra koju svi koristimo, gde zapisničarka iz ostavine može da otvori kas, spis i da pogleda optužni akt, šta je sve stiglo, kome je sve ekspedovano i sve ostalo. U međunarodnom pravu, odnosno u drugim državama koje su razvijenije u tom smislu od nas, svi podaci za predmet su dostupni samo sudiji i nikom više. Znači, sa sudijskom šifrom Libre, recimo, sudija može sve da vidi, ali ne može da gleda predmet svog kolege, nego samo njegove predmete. A kako se po hijerarhiji ide niže, znači sudija, saradnik, na kraju daktilograf, pripravnik i tako dalje, tako se i nivo zaštite menja. Tako da možda bi daktilograf mogao eventualno da vidi ko je pozvan na glavni pretres ili kad je zakazan glavni pretres, ali sigurno da ne bi mogao da ištampa optužni akt. Sa druge strane, recimo u Hagu ili u Švedskoj, sve što se štampa prolazi kroz jedan sistem. Znači, ako bi zamolili nekog radnika suda da vam posle podne ištampa optužni akt, to bi se videlo kad je štampan, na kom štampaču je štampan i to bi se videlo. Bilo koji flash u nekoj drugoj državi, kada stavite u bilo koji sistem koji je u okviru pravosuđa, u računar, to se negde pokaže, neko skida podatke i vidi se koje podatke skida. Tako da, da, zaista imamo jako puno da učimo o zaštiti privatnosti. Ja bih samo dodao, privredni sudovi u veliko, recimo od 2007. godine pa do danas, imaju takozvani digitalni spis. Dok sam radio u privrednom sudu, stranka kada zatraži informaciju nije vam bilo potrebno da držite spis u rukama. Sve ga ima na Libri. I upravo što ste vi, kolega Dušane, rekli, dostupno je svakom zaposlenom u sudu. Da vidi upravo ceo predmet, njegov tok, podneske koji su razmenjivani, procesne radnje koje su preduzimane, kada su ekspedovana sudska pismena, kada primljena, da li su dostave uredne ili ne. Dakle, istovremeno se to viđalo i na portalu sudova. Tako da, tu je praktično, eto, nedostaje par nekih tehničkih sredstava da suđenje u privrednim sudovima krene na daljinu bez ikakvog problema, budući da su infrastrukturalno mnogo opremljeniji od sudova opšte nadležnosti, verovatno i zbog prirode samih privrednih sudova i zbog stvari kojima postupaju, ali te podatke je praktično moguće dobiti.
dobiti od bilo kog zaposlenog u bilo kom privrednom sudu, jer su svima dostupni. Dakle, trebalo bi razmišljati da platforma bude zaista, ono što se kaže, otporna na upadice sa strane i da podaci koji su tu pohranjeni budu zaista poverljivi. Pa mene zanima ovi sudovi evropski koji imaju praksu suđenja na daljinu, na koji način vrši identifikaciju, na primjer, svjedoka koji se saslušao, da je to zaista osoba za koju se izdeo? Hvala na pitanju. Ja sam to pitao kad sam bio u Švedskoj prvi put na usavršavanju u sudu u Malmeru, gde je sudija ispitivao svjedoka kog uopšte i ne vidi, nego putem telefona, znači bukvalno saradnik pozove svjedoka koji je bio u Kopenhagenu na poslu, i rekao, bit ćete za 5 minuta ispitani, i u pitanju je bilo da li je bilo neko razmjeno što ili tako nešto, devojka je u pitanju koja je radila u Kopenhagenu, uzela je 20 minuta od posla i putem telefona, mi smo svi čuli na 6 zvučnika u sudnici šta ona priča, meni je bilo čudno. Ja sam kasnije pitao sudiju kako je sigurna da je baš pričala sa oštećenom i ona meni je rekla, ne razumem zašto me to pita. A ja rekao, kako on nije čudno, kažem, pa što bi neko lagao? Pa ja sad, razumete, u kontekstu naše države i našeg mentaliteta i tako dalje, ja bih dobio pitanje kako tu utvrdim identitet tog svedoka. Ali zapravo ona je to jako lako uradila, vidite. Ona je svedoku ponudila da bude ispitana ili putem telefona, odnosno video linka, ili da dođe u sud i da da svoj iskaz. Ona je odlučila da hoće to putem telefona. I onda je naravno išla provera, pošto tamo je sudi zaista jako puno stvari dostupno. Taj broj na koji je zvat je u stvari njen broj na koji je on registrovan, a ima ga duže niz godina i tako dalje. U slučaju da je neko podnio primedbu, stavio primedbu da to nije taj svedok, sudija bi pozvala tog svedoka, ali bi to išlo odmah na račun one stranke koja je tvrdila da to nije taj svedok. Znači, tu se troškovi, recimo, ne znam, u Švedskoj izvod iz kaznene evidencije se naplaćuje, znači, mora da sud prvo plati izvod da bi dobio izvod. Tako da, znači, samo tamo gde neko tvrdi da to nije ta osoba, onda se zove u sud, ali taj ko je tvrdio mora da plati troškove za tog svedoka. Tako je, da. Stavili ste u vašem izlaganju da je takvim zakonodavstvom predviđena mogućnost upotrebe tehničkih sredstava za prenos slike i zvuka, međutim da se praksa retko odlučuje za realizaciju takvih mogućnosti. Zbog čega tako stanje u praksi? Zbog čega se takva sredstva zapravo retko primenjuju ukoliko sama opremljenost sudova nije osnovni uzrok tome? Jako je teško odgovoriti, mislim, to je od sudija do sudije, prosto neko ima taj neki otklon da koristi internet u radu. Prva stvar, Zoom ne funkcioniše u sudu, mislim, smatimo priču. Sudski internet u celoj Republici Srbije ne podržava ni Skype, ni Zoom, ni bilo šta drugo. Mislim, eto, prva stvar, ne možete ništa drugo. I druga stvar, zato što sad, bar u krivičnom postupku, dok dođe predmet do suda, već su svedoci ispitani i onda se radi češće vrši u te ranije zapisnike nego što se pribegava ovome. Što je i u redu, ako pričamo o posebno osetljivim svedocima, jer je intencija da se oni ne pozivaju i ne ispituju 5 puta, nego da to uradi jednom i da se kasnije taj zapisnik sklepa. Možda dopunimo ovo vaše pitanje sa pitanjem da prosto bacimo akcenat na ovo što je Ivana malo pre rekla, što je bila fokus našeg istraživanja. Dakle, ovo što sam rekao s jedne strane je tako, a s druge strane imate mnogi sudovi u Republici Srbiji koji su tehnički opremljeni da saslušavate uslovno rečeno na daljinu, dakle da ne postoji neposredni kontakt između žrtve i počinioca krivičnog dela, dakle i u tom delu je bilo dobre prakse i korišćeno je, dakle određenim sudima, dakle to jeste na daljinu i tu je ta daljina dovoljno da ne budu u istoj prostoriji, da budu u istoj zgradi suda. I ono što reki, znači, intencija države jeste da se takve službe, odnosno opremljene prostorije, obezbede u većini sudova u Srbiji, barem viših, i onda oštećeni maloletnik iz Niša neće dolazi u Beograd, nego će dođi u osnovni sud u Nišu i da Niš i tu ne bude. Znači, možda o tome nešto koleginica Ivana, tako da
nije da se ne koristi, ali prosto imate mnogo toga da uradite do tada da biste to uradili. A najbolje je da uopšte ne dolazi u sud. To bi bilo možda još bolje, da, slažem se. Ali hoću kažem neke stvari gde se da ima uslova tehnički, dakle, opet ono što je kolega rekao prećuto, dakle, mnogo toga zavisi od onoga ko rukovodi postupom, koliko je sprema nešto novo da uradi, da prihvati, i naravno sve to da postoji infrastruktura i da ga podrži ostali učesnici u postupku. Dakle, prosto vam kažem, je to izmešano, ali ja mislim da moramo da krenemo, dakle, država da obezbedi infrastrukturu, da to možete da koristite, a onda je na nama da mi to promovišemo i da koristimo. Tako da je na neki način moramo iz obe strane da krenemo. Samo ono prosto još jedna moja upadica. Ovo što je koleginica rekla, koji postupci. Mi kad smo krenuli s ovim postupkom, ideja je bila, mi smo svi bili svesni da kod nas postoji u ZKP-u, postoji u ZPP-u odredbe koje su mrtvo slovo na papiru, ali smo krenuli od korone jer je na neki način nužda naterala da se tu koristi, pa smo onda tako krenuli da vidimo, ok, imamo ove odredbe, ajde vidimo kako je to u praksi realizovano, kako je to bilo i šta možemo sada da uradimo da prosto ispravimo nedostatke, i da jednostavno sutra kad se bude pravio sistem. Jer opet evo na to što ono, nužda praksu menja, sve ovo što sam rekao, loš internet i ostalo, kad je u koroni zatrebalo, onda se veoma brzo obezbedilo i Skype i Zoom i ostalo. Tako da kažem, možemo mi kad smo pritisnuti, ali ajmo da ne radimo to navrat na nos, nego da vidimo što je uređeno. Eto, još jedna stvar, eto, neću da zadržim dovoljno ovdje, ja sad opet možda sam kao pitanje. Ono što su kolegi isto rekli, veoma bitna stvar, da koristimo za određene segmente ili određene procesne radnje. Ja u Višem sudu u Beogradu treba da saslušam sad jednu gospođu iz Australije, koja je već saslušana, i jednog gospodina iz Amerike, koji su već saslušavani, zbog ukidanja odluke i naloga drugostepenog suda. Zašto bi ja to realno radio sada ovde? Dakle, naravno, opet imate kao što imate onu odredbu ZPP koju niko živi ne koristi, da sud može da traži od stranke da dostavi overenu izjavu od kod notara sada, ali niko živi ne koristi. Dakle, eto, na primjer, imate odredbu, ne koristimo, ja nemam mogućnosti ovo da uradim. Dakle, šta ću vam kažem, opet ono što je kolega Dušan lepo rekao, proporcionalnost. Dakle, ja tog čovjeka treba da pitam 3 pitanja, 4, nesporno da je to on, nesporno je da ga nećemo saslušavati 2 sata, pa zašto to da ne uradimo, i svi bi se složili da to uradimo online. Da je neka druga situacija, pa neki neposredni očevidac brojio pare, a prijatelj, hoću ja da te vidim u sudnici, da li mi žmirkaš ili ne. Dakle, treba da merke, zato kažem, ovo, ako bi koristili u tim slučajevima, pa mi bi mnogo ubrzali. Imate, ne znam, sad da ne idem na materiju, ali opet imate zisticu imovinsko-pravnog zahteva u krivičnom postupku, eto, nisam krivičar, ali šta ćete da ga vidite vi u sudnici? Ako ga već, i opet dolazim možda na drugu stvar, zašto ga do sada već nije istakao i obrazložio? Ali imamo masu stvari koje mi to možemo da uradimo veoma jednostavno, efikasno i da ne bude nesporno među svima da je to taj. Eto, tako da možda samo par ove stvari da istaknemo. Ako imate još neko pitanje, eto sad ovde već ovo služenja. Prosto, eto, ja verujem da su kolege tu na raspolaganju da sada i u manje formalnoj atmosferi popričamo i da se poslužimo. Ja da vam se zahvalim još jednom na poziv i da vas samo skrenem pažnju na još 2 stvari koje će biti realizovane u okviru ovog projekta. S obzirom da je projekat pisan u vreme korone, planirano je izrada jedne online platforme na kojoj će biti predstavljena ova cijela analiza. Dakle, kolege su snimile u formi predavanja sadržane u ove analize i preporuke, dakle, kako suditi, ako već sad u ovim uslovima i sudimo. Opet ono što je bitno, dakle, da budemo svesni, vi danas, ako obezbedite konferencijsku vezu, vi to možete koristiti. Ako nam se pojavi ponova potreba za Skype, niko nije bio upoznat sa standardnim, ono što je Dušan pričao, ako to koje postoji od 2006. Dakle, ideja je bila i tu na neki način da sve to sumiramo na jednom mestu, moći ćete vrlo jednostavno, eto, na meni ću vam poslati link gde će biti ta platforma, da prođete taj jednu manju edukaciju
i da jednostavno, ukoliko nam se javi potreba, znate koji su to standardi i u sadašnjim uslovima da možete da koristite suđenje na daljinu, a se svi nadamo da će država da odgovori na ova velika pitanja kao što su ta platforma, izmena, dakle, procesnih zakona, a sudskog poslovnika, dakle, opet veoma bitna stvar da rešimo pitanje podnesaka u tom postupku, dakle, to je opet usko vezano sa elektronskim dokumentom i dostavom, opet pitanje koleginice za identitet, ako imate elektronski sertifikat, dakle, i vi dakle, mnogo toga ide da bi došli da veći obim suđenja bude, dakle, to je ogroman poduhvat. I ja lično, a ne verujem kolege, da očekujemo da ćemo svi da se, što je koleginica rekla, volim u sud. Da, još dugo smo mi, ja verujem, ćemo se viđati u sudnici. Ali ajmo neke stvari da izmestimo, da olakšamo, da ubrzamo svima nama. Ako od toga krenemo, mislim da smo mnogo toga uradili i uspeli, a za neke buduće generacije, to što ste rekli, da ne dođu u sudnicu, pa šta, rađaju se sa tabletima, pa verovatno će suditi se na taj način, šta da radimo, borimo se protiv toga. Ako imate možda vi još neku završnu komentar ili nešto? Ništa, hvala svima. Hvala.